A povod je da malo sredimo, da očistimo, jer evo sad smo u prilici da vidimo kako je to stanje. A tu su i naši komšije, meštani koji su tu odmah i mogu svakodnevno da vide šta se dešava ovdje. Od jednog lepog igrališta koje smo napravili, zahvaljujući Evropskoj uniji, u stvari sad smo u situaciji da ne može da ga održavamo. Razlog tome što mi ne možemo da primimo radnu snagu uopšte, ni u javnim preduzećima, ni u javnim ustanovama, ni cela opština, da bi mogli da primimo jednog čoveka ili dva da održava ovakva igrališta, ne samo ovde, i ima ih dovoljno u Pirotu, ali mi tu nismo moćni. Vlada Republike Srbije je stavila zabranu zapošljavanja, tako da mora da čekamo, pa ćemo da vidimo naredne godine šta će se dešavati. Mislim da je ovde jedna dobra stvar što je korporativna odgovornost kod preduzeća, javnog preduzeća, to je regionalna deponija ili drugačije sanitarna deponija, što su oni sami prijavili da u njihovom slobodnom vremenu njihovi ljudi da iskoriste mogućnost da nešto urade i doprinesu ovome gradu. Ja im se stvarno zahvaljujem ovaj put, tu je njihov predstavnik, pa ako želite njega možda pitate o tome, ali nadam se da ćemo u buduće još više doprineti ovome, pogotovo ovome delu, jer imamo situaciju da ćemo graditi ovde igralište i u nadi da ćemo starački dom graditi baš u ovome delu naselja, što smatram da će biti prava stvar za ovo naselje. Pogledajte sve ovo odnesene kapije i tako dalje i tako dalje. Tu su skuplji svakakvi. Roditelji ne vode računa o svoje deci, nego ih pošalju ovde da rade ono što oni rade, tako da mislim da i sami roditelji moraju malo da povedu računa da vide šta im deca rade.